Prstni navez služi samo zato da ovu spravu mi uvijek drži u uspravnom položaju. Dakle, nogama pratim stijenu, kad idem, ono kad gledate u filmovima ove specijalce kad idu, a da bi se sigurno zaustavili, onda još ovako kroz ručicu povučem uže i ovako i sad sam potpuno siguran da ne mogu kliziti dolje, mogu se sad raditi bilo šta. Ovo tu. Bruno! Zanimljivo, značio vrtaču sadca. Bitno. Država red, nekako da se živo na red. Pišite, pravimo se važni kao nešto radimo. Da. Jer nemamo lijevo desno. Da. Da, a možda i kompa se ne rade jer su preblizu ovom stupu. Evo nam i predzadnja stranica zadaća. Ma da. Da, još samo jedna iza. Ma dobro, mislim da mi je ovo bilo naj onako zeznutije. Još gora sam, ni ne prepišem, nego daj mi da poslikam. Plavi, narančasti, roze, sve njega. Može, može, vidi narančasti. Dakle, tu trebamo ići. A to ti najbolje tako? To i ja. Dakle, ne ono na ritma. Ja imam samo jednu kilo, ovih imaju četvrot. Hvala. Iš preživljavanja. Ne na ravnu paste. Ako si ono preživio. Grana! Dobro je! Ispred tebe, ne tu, nego ispred tebe, gledaj guzica di je. I tako se puštaš. Noge moraju biti u paralelno sa lice. Stražnica iza. Tako je. Pes, ako se ja potrgam na tebe. Nema nikakve života. Nema nikakve života. Imaš šišmiša? Ne znači da imaš šišmiša. Evo ima jedan. Evo jedan je. Da mislim, gospod, da otvorimo ova vrata. Otvor. Da otvorim vrata ova.
Nema ništa. Stavi vrata. Ne, vrata moraš radit nazad, naravno. Ajmo unutra, ajmo unutra. Gaj se vidi. Godine, mi smo prošli s pedologiju, sad možemo ići. Ali nemoš pari, gledaj boli jasno. Čekaj, nema nekada. To je kanalizacija. Da. Sviđa mi se izlazi špine. Idemo gore. A nek nas čeka. E sad. Ne, ovu kupinu. Hoćemo se stegnut! Mi idemo u Brk. Hvala i drugi. Ja ovo drugi. Pa ste dobro rekli? Završeno. Pošteno. Dalje se ide po glavi. Idemo u Brk. Idemo u Brk.